Ja u petak polazim odavde, znači ispit i tamo mogu da bude negdje popodne. Ajde se čujemo kasnije da im dopuštim. Ja dolazim idući nedelju u Lepošić ponovo, znači možda sljedeći aprilu ispit na toga. Ali to će bude opet onaj petak, prva nedelja, ova prva tamo. Ova sljedeća nedelja, tamo da budu u petak. Šta je to? A, Đurđina, šta je to? Šta je to šesto? Veliki petak. Pa šta ti ja radim? Pa ja nije u petak mi zgodno da ne dolazim specijalno u banju samo za taj ispit, ako ne, onda neke drugi dan. Pa stavi šesto pre u petak, u petak tamo stavi, tamo u 2 sata. Stavi u 2. Pa ne može u 12, ne može da treba stignem tamo.